Hanomu. Spremite mi žele u flaši. Okay. O, važi. Joj, prvi put ovo vidim. Dogovoreno. Da vidimo šta imam. Kola je baš ono što mi treba. Gledajte kako mogu. Baš je cool, zar ne? Obožavam kolu. Mogu i bez ruku je piti. I jao, sad će nešto biti. O ne, nemoj. U pomoć. Nešto mi nije dobro. Kakav smrad. Izvinjavam se, nisam htjela. U redu, vreme je da sipam Skittles bombone. To voli svako dete. O, imam još i javorov sirup. I njega ću dodati. Što slađe, to je bolje. Zatvaram poklopac. I tresem flašicu. Ups, poklopac se zalepio zbog sirupa. Prokletstvo. Pomozite mi. Hajde, otvori se. Još malo. Dušo, je li sve u redu? Jeste. Oho, sirup se zalepio za moje nokte. Ali flaša će se sad sigurno otvoriti. Ajoj. Upropastit ćeš manikir. Nema veze, najvažnije je sad nahraniti dete. Napravit ću žele od kole uz pomoć spreja za zamrzavanje. Da vidimo. Savršeno. Jao baka, jeste li zaspala? Imamo izazov. Vidi šta sam smislila. Mislim da je to previše. Lakše je uzeti džem ili med. Ipak ću izabrati med. Samo ću zalediti ovo i to je to. Šta, samo med? Mislite da će to iznenaditi dete? Da vidimo šta si ti smislila. Ja ću uzeti kolu, kao što i tražila mala. Šef također može da pravi trikove. Sipat ću kolu u tiganj i dodati žele medvediće. A da bih dobila žele, treba mi želatin. Dobro je što ga uvijek imam pri ruci. Sad to sve treba dobro promešati i sipati nazad u flašu. Ćao, čao. Da, tako je mnogo zgodnije. Pa to je to, žele je skoro spremno. Izgleda baš privlačno, oduševljena sam. Flaša je puna, sad je treba zaladiti. Ovo je moj najnoviji uređaj, Super Freeze. Sekunda i žele je spremno. Wow, bravo šefe. Pa hvala vam. I vi mislite da je to savršeno? Slažem se. Ne zaboravite na med. Jao, tačno. Hvala što si me podsjetila. I on je spreman. Jao, dlanovi mi se smrzavaju. Kako hladno. Šta da radim? Ne osjećam ruke. Tako je mnogo bolje. Baka je u redu i završili smo. Oho, koliko hrane. Ne znam odakle da počnem. Joj, kako slatko. Rešeno, ovo ću prvo pojesti. Ćao, medo. Šta si mi doneo? Žele od meda? Cool. To bi trebalo da bude slatko i ukusno. Nije loše. Wow, moja omiljena kola. A šta je unutra? Zanimljivo. Rado ću probati to. Joj, teško se istiska, ali izgleda ekstra. Sviđa mi se, to je veoma ukusno. Hvala, šefe. Šta je ostalo? O, žele od sestre. Wow, vidim bombone. Izgleda prelepo. Neverovatno. Super. To je najbolje žele koje sam nikad jela. Sestre, pobedila. Kako to? To, hvala. Bravo, unuko. Sljedeće jelo su vafle. Odličan izbor. A šta? Aha, jasno. Nemam pojma kako se spremaju. Da biste napravili testo za vafle, morate uzeti brašno, jaje i maslac. Tako je. A sad ću dodati šećer i mlijeko. Odlično. Gdje je moja mutilica? Sad će baka pokazati kako se to radi. Gledajte kako sam brza. Ovo, stvarno?
Jesi i vidjela kako mogu? Svaka čast, bako. Ma nemate vi pojma. Zar nije lakše umutiti sve mikserom? Snagu treba čuvati i koristiti fantaziju. Ja već imam dobru ideju. Napravit ću šarene vafle za dete. Ovo testo će postati crveno, ovo žuto, zeleno i plavo. A nemojte se džaba truditi, ja ću svakako pobediti. To ćemo još vidjeti. Ne razumijem zašto se toliko trudite. O, mogu dodati Nutellu, onda ću sigurno pobediti. Niko osim mene se nije sjetio toga. Nutellu vole svi. Dok se oni tamo raspravljaju, ja ću već napraviti vaflu. Joj, vruće, ali tako mirisna. Baš mi se jede. Ne mogu da odolim. Cool, ja sam genijalna. To je jako ukusno. Čekaj, a šta će dete jesti? Jao da, pa nema veze, sad ću još spremiti. Samo nemoj ponovo pojesti. Kod mene sve pod kontrolom. Joj, kako lepo miriše. Aha. Pobjede će biti moje, 100%. Ma kako da ne, moja vafla je mnogo lepša. Jeste je vidjeli? Svaka mi čast. A baka je svakako najbolja. Jao, šta to radiš? O, to je preukusno. Izvini, sestro, ali ne mogu da stanem. Šta je? Zapravo imamo izazov. Pa šta, nisam kriva. Nemojte se ljutiti, spremit ću još vafla. Eto, vidite? Jao, a gdje je testo? Prokletstvo, nema više. Kako to? Šta sad da radim? Znam. Imam instant rezance u rancu. Spremit ću vaflu od njih. Treba samo sipati kipuću vodu. I sačekati malo. To je to. Ostalo ću uraditi peglo za vafle. Odlično. A ja ću u međuvremenu pojesti višak. To je predobro. Koliko možeš da jedeš? Strašno. Moja savršena vafla je već spremna. Ispalo je ekstra. Preseći ću je na 2 dela. Neka bude duga. A oblake ću napraviti od šlaga. Super. Ukrasit ću sve šarenim konfetama. I to je to. Ispalo je zaista mnogo lepo. Ali baka ima svoju tajnu. Sladoled Baskin Robbins, jagode i prah. Da, sva djeca to vole. Svaka mi čast. Zanimljivo. Bravo, baka. Moram i ja da se potrudim. Šta da smislim? O, znam. Posuću vaflu s sirom. Ovako. Ajoj, joj, ušlo mi je to u nos. Golica me. Je li sve u redu? Sva si se isprljala, moraš da paziš. Ma daj, dešava se, eto vidiš. Lice mi je već čisto, a ruke ću polizati. Ukusno. Ajoj. Hoćete možda da probate? Neka, hvala. Pa dobro, završili smo. O, vafle od rezanaca? Baš neobično. Ovo nikad nisam jela. Hrskavo, ali nije uopšte lepo. Fuj, neću to jesti. Šteta. Wow, šarene vafle. Njam, njam, lepota. Cool, baš mi se sviđa. Baš ti hvala. Opa, vafle sa sladoledom. Savršena kombinacija. To su jagode. Jedva čekam da probam. Bože, to je ludo ukusno. Želim još. Bako, pobedila si. Čestitam. To, svaka mi čast. Eci, peci, pec, ti si mali zec. To, ja sam prva, otvaram. O, ukusna čokoladica. Jao, šta je s njom? Tako je mekana.
Šta da radim sa njom? O, shvatila sam. Treba je ohladiti. Dakle, prvo ću preseći omot. Ovako. A vidi, a sad istiskam čokoladu na led. Napravila sam čokoladno ukusno srce. O, baš je lepo ispalo. Da, to je odlična ideja. A sad ću ga probati. Prelepo. A šta je kod tebe? O, i kod mene je čokolada, super. Jao, ali smrznute. Ne mogu je zagristi. Možda ovako da probam? Ili ovako? Hajde, lomi se, glupa čokolada. Jao, neće. Dobro, onda ću je samo lizati. A ja ću raditi različite figurice. Naprimjer, cvetić. O, kako lepo. I mnogo ukusno. Oduševljena sam. Da vidimo. Nudle, to je dobro. Sad ću ih pojesti. Jao, šta je to? Moje nudle su smrznute. Joj, ne mogu da zagrizem. Drvene su. A šta je kod mene? O da, blago meni. Dobila sam vruće nudle. Takve i trebaju biti. Baš su ukusne. Jo, šta se dešava? Sva gorim. Nudle su bile jako ljute. Jo, moji štapići. O ne, ponovo gorim. Jo, prestani. O, otopila si moje jelo. Cool. Baš je ukusno, hvala ti puno. Mešam i ovo je moje. Opa, to je pizza, super. Otvaram. O da, vruće. Prelepo. Jedva čekam da je probam. O da, kakav miris. Joj, a ukus je još bolji. Odlična pizza. Poješću još pače. A ti pogledaj šta je kod tebe. To i kod mene je pizza. Ali je sva prekrivena ledom. Šta da radim? Da je jedeš? Ali drvene. Kako da je jedem? Ne mogu čak ni pače da uzmem. Hajde bre, glupa pizza. Jao, tako sam gladna. Hoćeš? O da, hvala. Baš je ukusna. Pitam se šta smo dobili ovaj put? Ja sam pobedila, otvaram prva. O, to je neki slatkiš. Izgleda ukusno. Ali šta je to? Da li znaš možda? Nemam pojma, a šta je kod mene? O, lizalica. Baš je velika. Probat ću je. Jo, moj jezik. Zalepio mi se jezik. Pomozi mi. Vuče mi sve snage. Ne mogu. O, znam. Čaša vode treba da pomogne. Tako je. Odlično, uspelo je. Jo, sad me boli jezik. Ali hvala ti. Drago mi je što je sve u redu. Dakle, šta je kod mene? O, to je tečna karamela. To je mnogo dobro. Uzet ću slamku i napravit ću mehurić od karamele. Lepota. Da, to je baš ukusno. Hoćeš? Ne, hvala. Sad ja ili ti? Hajde ti. Dobro. O, kod mene hrana iz meka. Pitam se šta je tamo? O, to su nagjece. O, da, sad ću da ih probam. Juj, koliko vruće. Moram ih ohladiti. O, da, prelepo. A šta je kod tebe? Sad ćemo vidjeti. Što? Kod mene je kutija sa nagetsama, ali šta da radim sa njima? Jasno, to su zaleđene nagice. Kako ću ih jesti? Joj, baš su čvrste, ne mogu da zagrizem, šteta. A ja uživam. Smislila sam šta da radim.
Stavit ću ih u peglu za kosu i malo sačekati. Cool, uspelo je. Vidi, sad moj nuggets nije ništa gori od tvog. Ja sam genije. Mogu li ja da počnem? Hajde, ne gledam. Wow, kokteli. Hej, vidi. Što me plašiš? O, kako zanimljivo. Sad ću... Hej, šta je to? Smrznuti koktel? Kako ga piti? Možda ću ga moći da izvadim. O, tako je bolje. Ješću ga kao sladoled. Super. Oduševljena sam. Pa dobro, sad ću ja probati svoje piće. O da, koktel je prelep. Super, zadovoljna sam. Da vidimo. O, vafle sa sirupom i maslacom izgledaju prelepo. Njihov miris izluđuje. Nož, viljuška, odseći ću pače. Jedva čekam da probam. O, divno, oduševljena sam. O, kod mene su. Jao, smrznute vafle. Drveni su. Kako da ih jedem? Dobro, pokušat ću da ih isečem. Ne, nož nije pomogao. Pa dobro, onda ću uzeti testeru. O, što to radiš? Moram se zaštititi. Sad ću iseći ove vafle. Da, tako je. Sad ih mogu probati. Jao, čvrste su, ali i poješću ih. Dakle, još treba naručiti farbu. Baci kocku. O, evo je. To, dovezli su farbu, super. Ćao, prođite. Ovo da. Super, hvala puno. O, da, devojke, to je ono što nam treba. Pa, hoćemo da krenemo? Hajde. Jel mi lepo stoji? Kako ovo radi? Lako. Spremna sam da radim. Joj, kako teško. Polako. Ovdje treba napraviti rupu. Tako je. Ako pratite uputstvo, sve će biti super. Drži ovo, ja ću meriti. Tako je, uspjeli smo. O da, svaka nam čast. Evo stepnice do drugog sprata. Devojke, mi smo super graditelji. Evo tačno. Tamo ima još nešto. Žuta kutija je za mene. Meni zelena. Plava, crvena. Oho, cela kanta farbe. Žuta farba u spreju. A ja imam valjak. A ja četkicu. Tako je mekana. Pa, hajde da krenemo. Sve ovdje treba obojiti u žuto. Gledajte, smajlić. A sad ozbiljno. O, da. Sve je tako žuto, cool. Pa, idemo. Samo sekund i gotovo. Rukavice da se ne isprljam. A sad ću poraditi četkicom. O da, odlično mi ide. Hajde, valja. Tako je, sad je sve ovdje zeleno. Devojke, svaka nam čast. Moram se opustiti. Tačno! Sada treba ukrasiti sobu. Šta ima ovdje? O, kakvi slatki cvetići. Okačit ću ih ovdje. Da, tako je. Baš je lepo ispalo. Šta još ima tu? Aha, jastučići. A nikako bez njih. Sad imam mekani kutak. A evo je gospodina patke. Šta vidiš? Šta radi Britney? Oho, a Britney je ukrasila sobu. A moram i ja.
Gde je moja kutija? Da vidimo. O, let traka. To mi treba. Odličan uzorak je ispao. A ova vuna će biti umjesto oblaka. Super. Samo je treba malo obojiti. Odlično. Gotovo. A sada uključujem svjetlo. Wow, kao da sam stvarno na oblacima. Nedostaje samo ležaljke. Bu, Hagi Vagi, pozdravlja vas. Vreme je da zapalim par slika. Šta? Ukrasila si sobu? Hoću i ja. Šta ja imam ovdje? O, sat. Sjajno. Stavit ću ga ovamo. Mada ne sviđa mi se. Možda bolje crveni balon? Ili ovo? Da, to je mnogo bolje. I obavezno trepavice. Lepota. A u ćošku će biti vreća za sedenje. Sad se mogu odmoriti sa prijateljem. Da vidimo šta je u kutiji. O, tepih od biljaka. Ukrasit ću ceo zid sa njim. I ovaj cvet će izgledati sjajno u mojoj sobi. O, šta je ovo? Treba naduvati. Uf, to je bilo teško. Ali moja fotelja je spremna. Mogu spavati na njoj zajedno sa mojim prijateljem. Ej, devojke, hajde da upoznamo naše plišane igračke. Tako su slatke. Hagi Vagi, sad imaš 3 nova prijatelja. Joj, tako si slatka, kornjačice mala. Kako je dobro što te imam. O, smislila sam nešto. Upade u auto. Jesi li spremna? Onda, gas do daske. Idemo. A sada nazad. Ćao, ptičice. Vidi, to je jabuka. Reci jabuka. Nećeš? A ovo je leptir. Hajde, reci leptir. Pa zašto ćutiš? Dobro. Ćao, ribice. Kako ti utjasi? Mislim da će ti se više dopasti ovom akvarijumu. Da, vidim da si oduševljena. Hej, gde si se sakrila? Evo te. Joj, pilići, tako ste divni. Obožavam vas. Pa zar možete biti toliko slatki? Idite, igrajte se zajedno. Nemate pojma koliko vas volim. Najslađa ste stvorenje na svijetu. Moji mališani. Dakle, evo broje. Halo, kad ćete stići? Super, čekam. O, evo ga. To je sigurno kurir. Zdravo. A evo mog frižidera, hvala. O da, savršeno se uklopio. A šta je unutra? O da, toliko bombona. Hej, plave su. To je moja boja. Što? Pa dobro, izvoli. Hvala puno. A ja ću onda uzeti KitKat. Obožavam ga. Ćao, čao. Ja si zaboravila da je to moja boja. Jao da, naravno, to je tvoje boje, dobro. Izvoli, prijatno. Eto, sve su mi uzeli. O, imam još Skittles. Valjda me niko ne vidi. O, ne. Ćao, Tina. Dobro, uzmi. Ali hoću ja. Jao. Šta sad da jedem? O, jedna bombona. Samo jedna. O da, to je super ukusno.
Obožavam Kit Kat. Prelepo. Moje omiljene Skittles bombone, dođite kod mene. Ekstra. Pa dobro, poješću barem ovo. Da, udri. O ne, ispraznio mi se telefon. Šta sad da radim? Jao, tačno, imam kutiju. Da vidimo šta je unutra. Ekran i igrača konzola. Super. Hej, Julie, hoćeš da igraš igrice sa mnom? Hoću. Super, dođi onda kod mene. Evo ti kontroler. Uključujem. Krećemo. Oho, a mogu li ja sa vama? Izvinite, devojke, ali imamo samo 2 kontrolera. Jel tako? Pa dobro. O, i ja imam kutiju. Ovdje je ekran. I tepih za plesanje. Hej, Tina, vidiš šta imam? Super, zar ne? Jeste. Hajde, raširi ga. A ja ću uključiti ekran i idemo. Tako je, samo ponavljaj sve što oni rade. O da, mislim da nam baš dobro ide. Da, to je jako zabavno. Vidi kako se zabavljaju. Hej, devojke, jel možemo da vam se pridružimo? Molim vas. Hajde, bolje da se zamenimo. Hajde. O da, baš volim da plešem. Hajde sa mnom, Julie. O da, Tina, odlično ti ide. 100% ćemo pobediti. Skok. O da, ti i ja smo bili rođeni za ples. Devojke, ko će biti prvi? Tako je, uradite to zajedno. Oho, je li to pizza? Emma je dobila jeftinu verziju svima omiljenog jela. A kako vam se sviđa takva pizza? Izgleda baš privlačno. Wow, a šta je ovo? Vrhunska pizza? Mija, nemoj samo da se onesvestiš. Jesi u redu? Odlično. Onda hajde da pogledamo ovu lepotu. Wow, je li to pizza sa dagnjama? Tako je skupa. Ali mi se to uopšte ne čini ukusnim. Baca sve suvišno. Pazi! Sad može probati picu. Mija, reci nam kakva je. Izgleda da nije oduševljena. Ne razumem kako tako skupa pizza može biti ružna. O, Mija je smislila nešto. Šta? Kora? Pa možda bar ona neće razočarati. Da, izgleda da su se kore dopale mi mnogo više. Pa dobro, prijatno ti. Sad je na tebe, Red Marie. Moja omiljena pizza. O da, oduševljena sam. Ne stani. Šta je? Treba ti kora? Pa dobro. Joj, kako je čudna. Ok, imam još mnogo pice. Nastavit ću. Poješću 2 odjednom. A sada 3 odjednom. I posljednje pače. Super. Emma, sad ti. Izgleda da Emma nikad nije čula za smrznutu picu. Treba je zagreti, a ne tući. Hajde, Emma, razmisli. Šta? Emin lični kuvar će da spremi ovu picu za nju. Jao, kako je lepo imati svog ličnog kuvara. Pa šta da kažem, bogat život ima mnogo prednosti. Izgleda da je Emina pizza spremna. Izgleda prilično dobro. Emma, kao prava dama, ispunjava sva pravila etikete. Šef je spreman da posluži picu. Oho, to je pravo zlato. Baš lepo i to je sigurno mnogo ukusno. Hajde, Emma, probaj brzo. Jao, fuj. Da, ispada da lepo jelo nije uvek ukusno. Marie jedva čeka da vidi svoje jelo. O, to je pasta.
Ne izgleda tako loše. Mija je oduševljena. Hajde, Mari, vreme je da probaš. Namotale špagete na viljušku i dobro žvače. Ne, Mari se nije dopao ukus jela. Nije ni čudo, jer prava pasta mora imati sos, a najbolji sos je kečap. O da, što više kečapa, to je bolje. Ali Emma je navikla na gurmanska jela, kečap nije za nju. Pazi, Mari, mi je već dugo posmatra tvoje jelo. Sad možeš probati. Prelepo. Emma ne shvata zašto je Mari oduševljena. To je mnogo dobro. Njam, njam. Mija, sad si ti na redu. Pa sad ćemo da vidimo. Oho, crna pasta sa morskim plodovima. Izgleda cool, ali već znamo da Mija nije ljubitelj morskih plodova. Ali Emma je baš htjela da dobije to jelo. Pa šta da se radi? Pogledaj šta si ti dobila. Wow, Emma je dobila instant rezance. Ali to uopšte nije ono što jedu princeze. Treba nešto smisliti. Emma, moraš učiniti nešto. O, znam. Još jedan plus biti bogat su pare. Mija, kako ti se čini ova ponuda? Izgleda da su joj se nudle svidjele mnogo više od para. Eto, sad su svi zadovoljni. Emma konačno može uživati u svom omiljenom skupom jelu. A Mija sa velikim zadovoljstvom jede jeftine nudle. A Mari? Mari je dobila pare. Odlična runda. Izgleda da je Emma stekla samopouzdanje i želi prva da pogleda svoje jelo. Pa, hajde da vidimo. Je li to instant kafa? Emma prvi put vidi ovako nešto. Da, definitivno joj treba pomoć oko ove kesice sa kafom. Mija je stručnjak za to. Treba mi čaša. Sad ću sve pokazati. Otvaramo kesicu, sipamo njen sadržaj u vruću vodu i mešamo. Tako je. Jao, kakav miris. Ovo je moja omiljena kafa. Izvoli. Tvoje piće je spremno, Emma. Probaj ga. Prvi gutljaj i... Ups, ta kafa se uopšte nije svidjela Emi. Naša princeza nije navikla na takvu kafu. Žao mi je, draga, ali morat ćeš da popiješ sve do kraja. Takva su pravila izazova. Ali pravila su izmišljena da bi se kršila, zar ne? Ćao, ćao. Gde da prospem to? Tako je. Tamo nema nikog. Završila sam, sad vi. Oho, je li to kapućino iz Starbucksa? Moj omiljeni. Jedva čekam da probam. Jao, kakav bogat ukus. Mogla bih popiti još 5 takvih čaša. O, tu je ostala pena. Hej Mija, tvoja kafa se načekala tebe. Oho, kakvo prelepo serviranje kafe. Sve je tako zlatno i skupo. Mija, nadam se da ćeš se snaći sa tim. Joj, gde su ti maniri, Mija? Ups. Kako je to došlo do Merinog stola? Kakav užas. Ok, vreme da probaš ovu divnu čokoladu. Kakva nežna krema unutra. O, šta je ovo? Cimet? Jel? Da, Mija, nemoj da pretjeruš sa tim. U redu, šta je dalje? Kafa. To je baš ukusno. Od takve zlatne kafe postaju zlatni i zubi. A šta je ovo? Čaša vode? Da, Mija, vodu uvek služe sa kafom. Ali ne da bih isprala zube sa njom. Pa dobro, nema veze. Da vidimo. Hamburgeri. Cool. Marija je dobila jeftin hamburger. A Mija je dobila baš sočan hamburger. A šta je ovo? Zlatni hamburger za zlatnu devojku. Emma je oduševljena. Izgleda da je Mija jako gladna. Ali ispred nje je tako privlačan hamburger. Potpuno je razumem. Jede kao prase.
Nema veze, ali je brzo završila. Ups, to nije bilo baš lepo. A sad par povrća za zdravlje. Da, Mia, maniri nisu tvoja jača strana. Okej, sad si ti na redu, Marie. Jao, ovaj hamburger je užasan. Znam. Ketchup i senf me još nikad nisu izneverili. Tako je, stavit ću što više. Odlično, a sad ću probati. Wow, to je sasvim druga stvar. Prelepo. Kakav je? To je najbolji hamburger od svih što sam jela. Emma, sad si ti. Emma je spremna da proba svoj zlatni hamburger, ali nešto nedostaje. Sad će sluga doneti sve što je potrebno. Hamburger treba jesti u rukavicama, a zlatni hamburger u zlatnim rukavicama. To je logično. Sad možeš probati hamburger. Prelepo. Da, taj zlatni hamburger zaslužuje da bude u meniju naše Eme. Nemojte da zavidite, devojke. To je to, rukavice više nisu potrebne. Za Emu je to smeće, a za devojke pravo blago. Devojke, hajde da otvorimo zajedno. 3, 2... Mia, to nije fair. Krofna. Izgleda obično, ali ponekad obična hrana je najukusnija. Vreme je da probaš ovu krofnu. Izgleda da je Mia oduševljena, ili je možda samo jako gladna. U svakom slučaju Mijina krofna je pojedena. Pa, ko je sljedeći? Emma, hajde ti. U redu, da vidimo. Sekund. Sluga. O, hvala. Možeš da ideš? Ne mogu jesti bez svog zlatnog pribora. Odseći ću komad. Tako je. Wow, to je jako ukusno. Kakvo lepo punjenje i divna glazura. O, da. Hajde da slikam ovu princezu. Jo, šta je bilo? Hej, to nije fair. Marie, otvori svoje jelo. Wow, kakva prelepa zlatna krofna. Sva je u zlatu, ne mogu da verujem. Izgleda da je baš ukusna. To je baš onaj slučaj kad je jelo i lepo i ukusno. Oho, ova krofna je bukvalno nestala u njenim ustima. Obično ljudi pokušavaju da produže zadovoljstvo, ali ne ovaj put. Opa, kakva torta. Ups, ovo je inače za vas, devojke. Ko bolje nacrta, dobit će. Super! Da, možete početi. Odlično. Treba će nam crno testo za konturu. A sada prelive od jagode i maline. Pa ne. Čokolada je bolja. A vreme je isteklo. Kako već? U redu. Hajde da stavimo palačinke na jedan tanjir. Okej, dogovoreno. Dobili smo tortu. Bravo, devojke. Obe ste pobedili. Čestitam, Wednesday. Torta je vaša, izvolite. Hvala puno. Izgleda ekstra. Dođi ovamo, mali moj. A ja imam srce i jednoroga. Njam, njam. Ekstra. Papir, kamen, makaze. Pobedila sam. I opet. Jo, šta je to? Wow! Da, to je leteći Pikachu. Ovo je vaša nova nagrada. Dobit ćete ga ako ga dobro nacrtate. Nemoj ni misliti. Ja ću ga dobiti i vidjet ćeš. Moram pobediti. Šta kažeš, stvar? Kod Enid je bolje? Pa ne može tako.
Moram nešto smisliti. O ne, šta sam uradila? Devojke, završavajte. O ne, nemam više vremena. Pogledajte mog Pikachu, kako vam se čini? O, bravo, Enid. Wednesday, pokaži sad ti. Da li to sigurno želite? Dobro, gledajte. Joj, kakva noćna mora. Pobedila je Enid. O da, od uvek sam htjela Pikachu. Sad je tvoj. Čestitam, dušo. Hvala. Hajde da letimo, druže. Samo ne ovdje. Eto ti. Sama si kriva. Devojke, gledajte koga imam. Joj, kako slatko. Krenite da crtate. Odlično. Dobro mi ide. Zadovoljna sam. A ja sam već završila. Da vidimo šta Enid ima. Moj kameleon će biti najlepši. Stvar, hajde da se zabavimo malo. Hej, Enid. Zdravo. Zdravo? Jesi li isključio šporet? Svaka čast. Enid, vidi brzo. Šta? Vreme isteklo. Super, a evo mog crteža. Jao, a šta ćeš mi ti pokazati, Enid? Čekajte. Ups, u čemu je stvar? Samo trenutak. Zašto se moja palačinka ne ispekla? O ne. Oh no! Joj, to nije dobro. Pobedila je Wednesday. Konačno. Ti dobiješ kameleona. Super. Savršeno se uklapa u moj stil. Divno. Oh, really? Opa, nova runda. Crtamo haljinu. Idemo. Come on! Joj, kakvo čudo. Odvratna haljina. Neću je crtati. Bolje da čitam. What? Nemaš ti pojma, Wednesday. Dakle, ja ću sigurno pobediti. Šta je stvar? Ne, nemoj me nagovarati. Neću to crtati. Stvar? Šta to radiš? O, roze testo. To mi treba. Odlično mi ide. To je to. Pokaži palačinku, Enid. Vrlo rado. Ne sviđa mi se, izvini. Kako? Zašto? Pa ne znam. A šta je ovo? Wow! Stvar? To je mnogo dobro. Pobedila je Wednesday. Šta? Ne, nemojte. Haljina je sad tvoja. Hvataj. Da li se šalite? Ne podnosim roze boju. Kakva mirisna pizza. Ovo je vaš novi zadatak. Neverovatan miris. Krenite, devojke. Pa to je lako. Obožavam pizzu. Nacrtat ću pače, paradajz, masline i testo. Super, moja pizza je spremna. Gledajte. Wednesday, šta ti je? Zašto sediš? Htjela sam da vidim šta ćeš ti da nacrtaš, pa da uradim bolje. Ja ću prvo nacrtati testo, a onda napraviti obris. Gotovo. Šta? I to je to? Naravno da ne. Nacrtat ću sve sastojke odvojeno. Tako je. Ja sam genije. Devojke, nemate više vremena? Pokažite mi. Izvolite. Odlično. Evo moje pice. Prazna pizza, to je čudno. Enid, pobedila si. Wow! Stanite, niste shvatili. Evo moje pice. Jel vam se sviđa sad? Oho! Okej, menjam svoj izbor. Cool. Čestitam, Wednesday. Šta? Ali hoću ja picu?
Obožavam picu. Poješću sve. Prelepo. Cool. Blago njoj. O, imam i ja pače pice. Ukusno. Jeste li spremni? Jill, vidi, tamo je Nancy. Ćao, čao. Jill, pritisni bilo koje dugme. Bilo koje? Onda biram zeleno. O, super, čestitam. Ovaj put ti se baš posrećilo. Dobila si puno kokica. Tačnije, zrna kukuruza. Moraš samo napraviti kokice od njih. Dobiješ još i kantu. Uživaj. Jill, baš ti lepo stoji ova kanta. Ali to su obična zrna. Možda su barem ukusna. Joj, ne. Slomit ću zube. Dakle, sad je more da kliknem dugme. Neka bude crveno. Ted, žao mi je, ali si dobio crvenu, baš kao ovo dugme, papriku. Otvori usta. Čekate jako ljut ručak. O, zašto tako vruće? Prijetno. Volim nudle, ali pre nego što ih pojedem moram izvaditi sve papričice. Jao, papričice mi je upalo usta. Sad će nešto biti. To je zaista veoma ljuto. Još i vruće. Jill, tvoja glava, kosa ti gori. Šta? Kosa? Moram je hitno ugasiti. Dobro je što je Ted rekao mi to na vreme. Ali moja zrna su se konačno pretvorila u kokice. Sad mogu mirno ih jesti i ne plašite se da ću slomiti zube. Blago meni. Hitno moram nešto pojesti. Opa, Ted, čestitam. Moći ćeš ne samo da jedeš, već i da piješ. A dobio si prelep koktel sa ukusom čokoladice Mars. Otvori usta. O, kako dobro. I ukusno. Sad sam najsrećniji čovek na svetu. Napokon ne osjećam više ništa ljuto u ustima. Jill, sad ti pritisni dugme. Ovaj put biram žuto. Liči na sunce. Wow, danas imaš sreće. Jill, dobit ćeš veliku i mnogo ukusnu krofnu. Hvataj. Hvala puno. Ovu krofnu je baš zgodno jesti. Odlično. Hoću i ja nešto ukusno. Možda ako pritisnem više dugmadi, dobit ću više slatkiša. Da vidimo. Kakav zanimljiv set. Moći ću da napravim tortu direktno u kutiji sa Tedom. Prvo ide testo, naravno. Jesi spreman? Ne želim da jedem sirovo testo, fuj. Ne brini, to je tek početak. Odvratno. Dalje ide Nutella. A vidi koliko ima. To sve je tvoje. Ali ni to nije sve. Baš dobro. Sviđa mi se. Obavezno trebaju šarene konfete. Torta neće biti lepa bez njih. Zatvori oči. Sad ću ih sipati. Eto, uživaj u ukusu. Cool. Nisam znao da to tako prija kad te polivaju čokoladom. Yes. Šta, opet ja? Dobro, taman sam pojela krofnu. Ovaj put ću pritisnuti ovo lepo roze dugme. Jill, nažalost iza ovog lepog dugmeta se nalazi ne baš lep lepak. Ali posebno za tebe sam našla lepak sa šljakticama. Nadam se da će ti se svidjeti. Sad ćemo da vidimo. Izvoli. Šta je to?
lepak? Kakav užas! Sva ću biti lepljiva. Žao mi je. Kako sad da ga skinem? Fu, izgleda odvratno. Joj, šta sam uradila? Bez obrva ličim na nekog monstruma. Moram ih hitno vratiti na svoje mjesto. Ali, kako da uradim to? Neće. Ajoj, nisam znao da će biti tako zabavno. O, konačno. Sad sam ponovo lepa. Ted, sad ti pritisni dugme. Hajde. Sad ću. Imam vrlo dobar osjećaj. Biram plavo dugme. Osjećaj te nije izneverio? Čekate zrela lubenica. Samo moraš staviti kacigu jer je lubenica teška. Šta? Joj, kako boli. Ali izdržat ću to. Mnogo volim lubenicu i konačno je mogu probati. I niko me neće spriječiti. Ima gdje da pljujem koščice. Pazi, tu ja stojim. Jo, kakva je ta kiša od kora? Odvratno. Što odmah odvratno? Čekate još pucnjava od koščica. Hvataj. O ne. Mogao si da me ubiješ? Šta si uradio? Zašto si pritisnuo dugme? Ne, to nisam ja. O, sad će biti zabavno. Jill, pazi. Dobila si serpentin. Jo, šta je to? Dosta. Ne vidim ništa. Prestani. Ne dari se. Završila sam. Ted, sad ti možeš pritisnuti dugme. Nadam se da ću i ovaj put imati sreće. Da, Ted, danas je tvoj dan. Ovaj put si dobio celu kutiju žvaka Laviz. O, blago tebi. Hvataj. Joj, to nije baš prijetno. Ali bitno je da sad imam puno žvaka. Jedva čekam da ih probam. Mogu također naduvati puno velikih balona. Ups, izgleda da sam malo preterao. Sad moram kao Jill skidati ovo sa lica. Ted, to nije sve. Dobio si još žvaku u prahu sa ukusom jagoda. Uživaj. O, super, hvala. Možda ću od ovog praha moći da naduvam veći balon. Sad ću provjeriti to. Ojoj, nikad u životu nisam vidjela tako velike balone. Ne mogu da odolim. Zašto? Mogao sam da oborim svjetski rekord. Pa dobro, bitno je što imam i još žvake. Jill, sad si ti na redu? Yes. Još nisam ni jednom pritiskala na aranđaste dugme. I bolje što nisi, jer se iza tog dugmeta krije puno ljigavih puževa. Joj, živi su. Hvataj, sad je to tvoje. Jao, fuj, kako gadno. Nešto mi je na glavi. O, ne, jadna ja. Opet ja. Dobro, hajde da vidimo šta je iza žutog dugmeta. Tamo je zemlja. Uopšte nije ukusna, ali šta da se radi? Sam si je izabrao. O ne, samo ne to. Ušla mi je usta i nos. Sad se moramo kupati. Ne možeš to sad uraditi. Nisam zadovoljan, želim nešto drugo. O, čestitam, dobiješ ključ. Stvarno? To, pobedio sam. Bye bye. Ćao svima. Čekajte, a ja? U pomoć. Neću više da igram.